Dovrebbero aprire un tornetto. Ad una coppia di sgrani in cucina. Tommy, so. C'è un diverso in più che ho, ma da sicuramente. Ma di son fichi che si de trovi se ho con Mikhail. Quasi mi ha stretchi. Okay. Я чую мне костура. Да, да, я с айроном я бегу. Да, понимаете, что лак против меня? Ну лава, братья милые. Ну и скелетон, братья. Алла, что со свином рачили на меня? Что? Мне у радио. Znači, ja se bukvalno plašim da odem u ovaj cave. Zbog ovog velikog skeletona. Normalno jest. Ja sam poludio. Znači, kad onako budem bolje opremljen, tad idem da se fajtam. Nisam da ovaj močvar njeno veštičino skrovište. Братие, милые, алая, я имам буда. Сада, шта право да радим? Например, да. Даски. О, нека буду даски. И, о. Да ли ще бити довольно? Не знам, али ću шта више, јов, доста, доста дасака узим. Evo ovako će neki čudan dizajn da bude. Mi je samo ovo da sam napravila za kao okvir kuće. I sve će ovo da bude. Glasica moram da dobio. Moram da dosta dreve to da porušim. Prilike sada ću krenuti odavde. To je to. Treba. Ovdje bi sada trebalo... Evo, mislim da ovo bi trebalo tako što da bude. I ovaj blok i sada idemo da ovo sve pospajamo. Sada ovo sve da ispunim daskama, možda još malo ovdje proširim, onako čisto reda radi. Ovo je što više dalo super ideju. Recimo da će oko... Pa jedna... Ovoliko biti dovoljno. Tako da mi je bude. Koliko ovo sada? A sada ovdje izmijem da ga pokupim sve. Nešto i meni mlago je da pravo kažem. Ne znam za vas. Obavezno napišite. Ja valja za tebi da lakim danas steke. Nije. Da se spavam. I ovdje krevet sigurno ne biti. Da ga popunim lako. Ba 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 ba. Da idu. Ba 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 ba. Če biti neka buff lepa kućica. Možete čak i faliti buda. Mislim ovog. Ovog logova će mi faliti. Ovih
dasaka, ne. Mislim za ovaj ovdje deo ne, ali ja planiram da onako bude lepa kuća, samo na par spratova. Dobro, taj deo posla je rešen. Sada uzmemo sav ovaj wood. I ovako sam uglove napravio zbog ovo. Inače, pušću ovu kao planinicu. Neka bude 5 bloka visina. Čekaj. Sad ide 1, 2, 3, 4, 5. I tako ide. Sad ide. E. To jeste. Mami su ti. I tu će da mi bude kao ulaz u kuću, a u drvo ću definitivno morati slušati. Sad ovdje ide. 2. Bucket baby. 3, 4, 5. Sad sve ovo spojim. Da, meni će stvarno dosta vuda faliti. Znači, dosta toga treba tu što je trenutno. Tako, sad sam ga na 1 blok. Sad ide 2, 3, 4, 5. Jej, jao. Nije. Nije ni jedan. Moram nešto da napravim, ili drvo bogami. Znači to što je stavljeno ili izmijeno voda. Znači u ovoj kući neću izgledati celu kuću. U ovoj epizodi neću celu da sam ovo uradio. I ovdje crafting table. Mada nije mi toliki problem da ga i napravim. Sada, kako sam ja to zamislio, moram jesti. Trebam još dosta hrane prikupiti za sve. I ovako. Dobra. Jedan, dva, tri, četiri. To me prije. Gdje se Migos baby ako je... Ako je ovdje negdje veštica jer bukvalno nema ni hrane. Vreme je za klanje. Pa patikinu. Bio si nam baš dobar. Hvala mi se. Bio si mi najgore stvar u ovom preživljavanju.
Begin. Elliot. Big Elliot. Big Elliot. Okay. Само се питам дали на моя тревена. Тревена. Он тоже просто хан из-за ухода. Да, то, что я брызу трофи. Это мальчик, что мы на минуту. Nema brine kao da čujem ili villagere, ili neki kao villager, ili vindikatora, ili vešti. Znači nešto je od toga. U poraslu pet bloka. Brate, mili, ja ne znam gde mi je kuća. Mada u ovoj ovde brču mi, ja ne znam da li ću ikad moći da prinađem kuću, tako da... Im dio epizoda, evo. A gdje se nisi smijem? Ti zezam. Ovo me uvek puni kod ene, evo tako da... Ali... Nemam si ni hrane. Vidite kako to ide hrane. Sada ću ovdje, čekaj, vidim koliko je. 1, 2, 3, 4. Da, manj. Da, samo ovo ovdje moram da promenim. Sada da ovdje, tako. Isto. I meni će stvarno previše uda faliti. Ali će, nadam se, vrediti. Ja ne znam da li će imati za celu stranu da popunim. Meni će baš dosta bude trebati. Imam neki super dizajn u glavi, kao da ne koristim ove daske. Ali ne da se ovako vide, nego kao su ovakve strane. To se nadam da će da mi se svidjeti, da će mi se svidjeti, a nadam da će da se i vama svidjeti. Znači sad imam 2, 3, 4, 5. I naravno još dosta vode mi je bilo potrebno. Mislim, njemu... Jer mi priđe da ću sad bukvalno poginu. Farmice. Gdje bi ja mogu jesti? Moće mi bar tako nešto. Bukvalno tri Minecraft noći da uradim. Mislim tri Minecraft dana. Ne ovo majčevku, nego ovo kojem ja ovo držim. Sada...